Dakle, raspoloženi smo, ja ne znam koliko imamo razloga za raspoloženje, ali ja mislim da imamo. Kada je ovaj sastav ovde u pitanju, uvek prevagne ono lepo, nad onim što nije tako lepo, mada pričamo... Teške teme na lep način. Bravo, hvala. Da, dobar dan. Bravaš, eto, on je to rekao kako treba, gospodin Damir Okanović. Dobar dan. Teške teme na lep način, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja. Ajmo da krenemo, ajmo odmah da krenemo. Pa dobro, teške teme na lep način. Da li postoji lep način za teške teme ovog tipa? Postoji. Kako? Postoji lep način, a to je prosto da ljudima objasnimo kako da im se ne desi to teško. Znači, nije ružno ponašati se bezbedno u saobraćaju. To je lepo. Znači, kada pričamo o tome kako se treba ponašati, to pričamo lepo, a to se najbolje vidi kada radimo sa decom. Posebno deci možete na jedan lep, prijemčiv način objasniti kako da prepoznaju opasnosti u saobraćaju, kako da izbegnu opasnosti, kako da preduprede i da im prosto detinjstvo prođe lepo i bezbrižno. Gospodine Okanoviću, deca ne voze automobil. Osim u Luna Parku. Ali deca voze bicikle, deca učestvuju kao pešaci, deca se voze tim automobilima, mama i tata ih vrlo često ne vežu u automobilu, stave ih u krilo i zato mi moramo deci da objasnimo ne samo kako se pešači, već i kako se prevozi automobilima. Inače, podatak koji ćete onako šokirati, sigurno nama su prošle godine deca stradala i kao pešaci i kao putnici u vozilu. Dvostruko više dece je stradalo, poginulo u vozilu nego kao pešaci. Dakle, nije ih udario tamo neki nepoznati, bezobrazan, bahat vozač, nego su stradali tu, pored onih koji ih najviše vole. Jer, verovatno, ti koji ih najviše vole nisu preduzeli sve da ih zaštite. Opet, tu nam je komunalna kultura. Akcija nije lepo da nam bude ružno, a sastavni deo toga... Ajde još jednom ovo. Nije lepo da nam bude ružno. Jednostavno, nije lepo prljati, nije lepo dolaziti, nije lepo uništavati. I to je baš ovo. Kako na lep način pričati o nekim teškim temama i, naravno, što je najvažnije, uvek pričati. Naravno da sam spremio, kao i uvek, nekoliko spotova koji vas neće ostaviti mir i nećemo da vam damo mir u tom smislu. Kažu da ciljna grupa ove našeg druženja, ove emisije, jesu ljudi, ozbiljni ljudi, ajde tako da kategorišemo, da oni malo neozbiljniji koji su bili noćas po splavovima i kafićima kojima možda bi trebalo direktno ovo nekako da pričamo, da nas gledaju, da možda sad još uvijek ovako dremko, tek 11 sati i onda tamo negde oko poodne, pa tamo do 2 ima fore da se probode. Međutim, vi koji gledate, ako su vam to unuci, ako su vam deca, vama sada pričamo, da biste im preneli ovo čemu ćemo da pričamo. I ukoliko možete nešto da sprečite, da sprečite, jer sve je mnogo lakše sada u ovoj fazi nego daleko bilo da se pomeri s mesta ukoliko se dogodi. Naravno, to i jeste ova nova strategija grada, to smo i pričali već više puta, pre svega znači samim širenjem pešačkih zona i premeštanjem te hijerarhije. Znači, pešak je najvažniji. Posle pešaka ide biciklista. Posle biciklista ide javni gradski prevoz i tek onda idu učesnici u motornom saobraćaju. Znači, motociklisti, takođe sva motorna vozila, kamioni, dostava i slično. Takođe, danas je opet i akcija. Ceo dan danas apelujemo na sve, samo nemojte automobilom, znači danas je dođite na posao peške, dođite na autobus javnim gradskim prevozom ili dođite na autobus biciklom. Evo, gradonačelnik i gospodin Folić su baš jutro dali primer, oni su se priključili takođe akciji gde su došli biciklima na posao. Jednostavno, to je nešto gde stalno moramo ovako zajednički da budimo svest našeg naroda i da skrenemo pažnju na to. Naravno, uvek ide i ona stavka kako će se svi ostali ponašati. Ne znam, Damire, da li ste čuli, možda dokazali su da ukoliko se ostavi mobilni telefon dok prelazite pešački prelaz, moćete i dalje da hodate. Ste li čuli za to? Zanimljivo istraživanje. To je bilo jedno vrlo interesantno istraživanje. Ajde, opet još jedno. Ukoliko se ostavi mobilni telefon, bit ćete i dalje u stanju da hodate. Neće se izgubiti te osnovne motoričke funkcije naših. Za tih 5-10 sekundi. Neko će sada da se ode za ovo četvrto mesto, je prazno, ali nije prazno, tu ste vi. Izvolite. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja zovem iz Višnjičke banje. Zvala sam, ne, ima 2 meseca sigurno, u vezi, u stvari htjela sam pitan gospodina Glavaša i obećao mi je za te rukohvate na stepenicama koje treba da se postave. Imali smo slučaj da je neki dan jedan dekica pao te stepenice.
drugo da vam kažem, po pitanju tog saobraćaja, apsolutno ulica Višnjičke Venice je kompletno parkirano, parkiran trotoar. Znači, ide se ulicom. Deca idu u školu, ide se ulicom. Znači, kompletna ulica je zauzeta sa automobilima, odnosno trotoar je zauzet sa automobilima. Ovde toliko ima problema u Višnjičkoj Banji, da kad bi vam počela pričati, to bi bilo malo ovako na veliko. Ali ako može ikako, to je Višnjički venac, ulica sa donje strane, a sa gornje strane je Darinke Jevrić. Te stepenice su zaista vrlo rizične, strme su dosta, pa taj jedan rukohvat ako može da se stavi, da bar stari ljudi mogu da siđu i da se popnu iz te stepenice, jer to nam je prodavnica, zbog toga se ide gore i silazi. Naravno, sećam se, u toj emisiji bilo je još nekoliko pitanja sa vaše strane, pre svega sudovi za smeće, pa smo tada i počeli onu veliku akciju gde su se kažnjavali, da kažemo, privredni subjekti koji zloupotrebljavaju sudove za smeće. Imali smo tada i one to i to i toalete uz vašu neformalnu pijačicu. Znači, sećam se svih razgovora. Naravno, dat je nalog već našem JKP Zelenilo Beograd da sanira to stepenište. Oni to trenutno, znači, ubacuju u svoje planove kako bi se trebala i finansijska sredstva, jer sve mora da bude pokriveno u celosti sa tim. Naravno, moramo još jednom i apel, pre svega sakupljačima sekundarnih sirovina, a onda otpadima koji to otkupljuju. Zbog nekoliko stotina dinara, evo, kao što ovde vidimo, znači, taj komad gvožđa je nekoliko hiljada dinara, oni će dobiju nekoliko stotina dinara za to, oni su ugrozili bezbednost jednog velikog naselja, jednog značajnog naselja i na kraju krajeva, Nije rukohvat slučajno stavljen, znači rukohvat je tu stavljen zato što je to potreba, ali nažalost svi zajednički moramo da čuvamo našu komunalnu infrastrukturu i svi zajednički moramo da apelujemo uvek ovako da se to sačuva. Kako? Znate, oni tipovi postoje na stepenicama, znači samo treba, kako već to ide, zavariti, staviti, ali jednostavno, mislim, zaista nema. Ne, to je ovo o čemu pričamo, znači zbog par stotina dinara ili materijala nekoliko hiljada dinara se nanese šteta, a nije to jedina lokacija na teritoriji grada Beograda gde se uništava komunalna infrastruktura, nažalost, znači svedoci smo. Posebno je to opasno na saobraćajnim tokovima gde se više milijonska šteta pravi. Znate kako, čovek ako padne sa tih stepeni, ja sam zimu spala. Sve je jasno, znači evo sad... Direktno ide na ulicu. Sve je jasno, ali evo sad mi malo i među sobom diskutujemo, znači vaš odgovor ste dobili, ja baš zato i hoćemo da skrenemo neku dodatnu pažnju. Samo da ga pitam, je li to to? Možemo sada da oslobodimo liniju? Hvala vam puno, pozdrav veliki odavde iz studija vama i da vidimo i da očekujemo neka nova uključenja. Evo komentar u svakom smislu, očekujem i od tebe. Pa gledajte, bila je skoro jedna šaljiva vest na njuzu, kaže počela je sezona pečanja paprika, pa su svi saobraćajni znaci u Srbiji dobili obezbeđenje. Ali, nažalost, vest je šaljiva. To jeste, vest je fenomenalno šaljiva, ali problem je što zbog toga ljudi stradaju. Pa tačno tako. Isto kao i za ovaj gelender. On me skine, pa onda podloži ispod i staje gore pa priče, pa ništa lepše, da? E, ali gledaj sad ovako nešto. Znak stop, onako lep, isto za pečenje, onako smo ugao. Mnogo lep, fin i ravan. Vi ga skinete sa raskrsnice i nemate neku grižu savesti jer eto, pobogu, svi znaju u selu da je to glavni put i ne treba tu stop, to bez veze stoji, jel' tako? Znam nastave priče. E, a onda dođe neko ko ne zna, dolazimo u glavnog puta vozilo sa leve strane i on kaže, dobro, aha, nema znaka, ovaj mi dođe levo, znači ja kao desni imam prednost, uđe u raskrsnicu i onda dođe do smrtne saobraćajne nezgode. Dakle, neko pogine. Ostavite decu bez roditelja zbog toga što ste videli na znaku stop da pečete paprike. Tu više nema smisla. Ili crveno-bela barijera omiljena, koja je tako divna da se postavi na kapiju, lepo da se vidi kapija. Ali, nažalost, ta barijera je postavljena da bi se sačuvali radovi i radnici. Stotine, da ne kažem hiljade saobraćajnih znakova na teritoriji grada Beograda se devastiraju svake godine ili uklone. Na kraju, setimo se nešto i onog tvog priloga gde smo videli one neformalne sakupljače sekundarnih sirovina. Ali on je na svom vozilu imao 4 znaka za zabranjen prolaz. Metalne barijere, zaštitne, crveno-bele. Pa zato i teo da me zgazi, što sam to snimio. Neko se javlja, ja se izvinjam, gospodo, moram da uključim gledalce. Šalim se, naravno. Izvolite, halo. Halo. Da, izvolite, u programu ste. Dobar dan!
Naravno, dobar dan i vama. Odakle zovete? Zovem iz Beograda. I šta kažete? Pa pozdravljam svog velikog prijatelja od ranijih dana još, a gledam često ovu emisiju, a pozdravljam njegove goste. Mislim da je gospodin Glavaš tu, je tako? Tako sam, izvolite. Bora Drljača je ovde, kako ste? Pa gospodin Bora Drljača, da li je moguće? Moguće, brate. Pa gde su, gde je ta Drljača, kako beše? Plači mala, plači, je li to? Plači mala, plači, ostao sam na Rači. Ajde. Bio sam jedne prilike sa Glavašem tamo u centru, tamo negdje nešto. Izvodili su neke radove, ali nisam uzao telefon. Imam problema gore, Medved Medakovića, Pazina, gde ja živim, ulica Mitrovića ulica. Radili su je ono pre izbora. Pa je ostao jedan samo mali delić, zvao sam i Nikolu iz gradske uprave i sve ove iz uprave za puteve, ali nikako da dođu da to poprave. Pa evo, molim prijatelja da zapiše, znači... To je ulica Mitrovića, samo broj. Ulica je, mislim da je Mitrovića, ili kako se zove. Kad se krene gore, ja sam objedan na Ibrovca, ali inače, ulica Mitrovića, mogu se, Vladimira Mitrovića. I samo mali jedan detalj da se proširi tu, to je mnogo uska ulica i teško se izlazi gore, zimi, ja više puta ostavim auto dolje, parkiram pa pješice idem gore, jer je nemoguće izaći. Tijesna ulica, ako se neko zaglavi, nema šanse da se izađe. Pa ja malo brzo govorim, jer je jasno sve. Jeste, evo piše čovjek. I ja vjerujem u gospodina da će to, da proslijedi, da će to uradi, evo. Zvao sam Nikolu, znate vi Nikolu? Iz gradske uprave. Kaže, evo, malte ne dat je nalog, međutim ništa se ne dešava. A vrijeme polazi dan za danom, zima, pa opet problemi. A, mogu nešto provjerim sada, da pitam nešto? Može. Da li istina pričalo se da su ti ukrali auto iz garaže? A to je bilo davno, 93. godine, iz garaže ukrali Mercedesa, a odmah do moje garaže bila je garaža našeg čuvenog legendu Pixija, fudbalera, koji je tada, mislim, za Veronu igrao i dobio je Audija novoga od Verone. I isto večer su ukrali moj Mercedes i njegov Audi. Fino vas oljušti. I dan danas. Dobro, mislim... Pa... Nešto mi živi izdobio, tako ne znam. Sad je smešno. A tad se nisi tako smejao, verovatno je bilo kuku lele i lele kuku. Lele kuku lele bilo. Da, ali sad se... Mnogo nam je drago da smo se čuli, evo, na ovaj način i zapisano je sve tako, gospodine Glavaš. I mnogo nam je drago, a nadam se da ćemo možda i popiti neku kafu ovde i u studiju, jel može to? Ne može, zato što se Bora Drljača isključio. Baš si se... A, jel tu? Boro? Pa kažem ja, evo, poziv javno, možemo neku kafu možda da popijemo ovde u studiju, pa da pričamo. Može u studiju da možem ja, ne znam gde je studio. Studio se nalazi negde u Vreocima. U Vreocima? Da. Šalim se sad. Pa naravno, ne šalim, kafi, ne bi se ja šalio. Šalim se, nije u Vreocima, preko puta sajma, Bulevar Vojvode, čekaj, Bulevar Vojvode, čekaj da izreći, da otpevam svoju pesmicu. Vojvode Mišića 39a, zgrada filmskih novosti. Ovo, da se čujemo još. Čujemo se, naravno. Samo da kažem, kad ste bili urednik na nekim televizijama, pa smo pravili pre 20-30 godina one čuvene emisije, da preneseš tvojima budičkim urednicima, jer ja često gledam budičke emisije, na svim mogućim televizija nastupam, još nisam bio... na našoj televiziji u muzičkoj programu. Evo, zovemo, javni poziv, ovde, družimo se, pevamo. Zar je moguće to? No, moguće, sve je moguće. A, slušaj. I ovo je moguće. Ajde sad ovako. Gostovo sam, nema da nijesam na BBC-u sam gostovo. Biće to zanimljiva priča, ali sad se posvećujemo saobraćaju i malo smo čačali tu priču oko automobila i o bezbednosti. Hvala puno. Broj telefona, molim te, za svaki slučaj, ako si menjao ostavi režiji, da bih ja to mogao da dobijem. Hvala puno, puno pozdrava porodici Drljača, pre svega. Jeste, pa veliki pozdrav, evo, znači, drago mi je da se jedna ovakva legenda javila ovako uživo u program. Naravno, ukoliko je nešto ostalo nezavršeno, znači, već ćemo danas u taj dati nalog da se to reši. Mislim sam da nije istim, to je više jeste. Hteo sam samo jednu malu napomenu, baš kako je sada i Bora dao divan uvod, a to je
Mi sada sređujemo saobraćajnice pred zimu. Znači, od 15. oktobra nam praktično kreće zimska služba. Uskoro će, da kažemo, ići i podela soli prema našim domaćinstvima, prema svemu. Spremamo se užurbano za to, uskoro će trebati da se menjaju i pneumatici. I ovo je dobra prilika našim sugrađanima da se jave Beokomu, da prijave udarne rupe u svojoj ulici, da prijave neke radove koji su ostali, jer jednostavno sada ćemo sve manje radova da otvaramo, a sve više će se ovih situacija koje su potencijalna opasnost u zimskom periodu sanirati sa velikim brojem ekipa. Tako da, evo, javite se Beokomu 0811 0011, ima i aplikacija, ima, možete i mailom, znači kako god, samo da bismo sve to popisali i da bismo sve završili adekvatno za predstojeću zimsku sezonu. Molim režiju broj 7. Molim režiju, ne, prvo ćete vi, naravno, ja se izvinjam, prvo ćete vi, pa ćemo onda gledati nešto što se zove gledajte duže zbog motociklista. To je situacija koja je vrlo ovako upečatljiva i koja se često događa. Zašto to pričamo? Zato što nemamo pretrnu veliku kulturu kada je taj segment ponašanja u saobraćaju u pitanju. Ajte vi sad, odakle vi zovete? Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan, zovem iz Zemuna. Izvolite. Samo da utišam. Zovem iz Zemuna, samo sam htjela da pitam gospodina Glavaša, da li će i kada će onaj prolaz tamo preko puta kod vaše televizije baš da se sredi, da se... Podzemni sa sajem. Podzemni prolaz jeste da se sredi, da se... Ono je sramotna. Ono je sramota za Beograd, a stvarno je sramota i za vas, bre, vi ste tu blizu. Mislim na vas, Saša. Pa dobro, mislim, jesmo blizu, ali nešto, nisam ga mnogo često koristio, a trebalo bi, u pravu ste. Gospodine Glavaš, odgovor. Pa mogli bi da koristite. Pa mogli bi da koristimo, ali ga ne koristimo, zato što nemamo vremena. Dolazite sa druge strane. Ali, molim? Vi dolazite sa druge strane konkretno. Ja dolazim iz Ruske, pa dole, pa se tu desno parkiram, a da dolazim odande, možda bi to... Pa dobro, sad nije to važno. Važno ste vi tu ukazali na problem i hvala vam što ste zvali. Hvala vam zaista. Taj problem jeste, da kažemo, malo duži, pošto pre svega... To je ovdje prolaz. To je nastavak, da kažemo, puta ka sajmu, jer je postao jedan stari podzemni prolaz i onda naši sugrađani su tražili da se napravi prolaz. Međutim, kanalizacione instalacije koje su postojeće, to je veliki kanalizacioni kolektor, to su oni, da kažemo, bregovi koji se također nalaze u prolazu. Od strane Direkcije za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda je prolaz napravljen na apel naših sugrađana. Njega su pratili, da kažemo, i problemi sa podzemnim vodama i još deo stvari, a trenutno je jedan od problema koji tamo i percipira, malo i imovinsko-pravni odnosi. Konkretno, na primjer, evo zašto ne radi struja. Brojilo je registrovalo privatno lice koje nije plaćalo to i onda je na neki način ustupilo tu struju lokalima koji su neki plaćali, neki nisu plaćali, su ušli u neke ugovore koji nisu došli do kraja u skladu sa zakonom. I sada prolaz nema struju. Nema. U međuvremenu su lokali opet nekako, ne znamo, ispitat ćemo jer to upravo se radi na tome, doveli struju sa nekog alternativnog napajanja i uključili su struju u lokalima, ali nisu uključili struju u prolazu, pošto je to bila zajednička struja koju su svi trebali da plaćaju. Naravno, kao i u zgradama i ostalo, ukoliko se domaćinski ponašamo, to sve radi. Ukoliko se ponašamo nedomaćinski, nažalost, tada i dolazi do problema. E, to se desilo s ovim prolazom. Stavljeno je to u planove za sljedeću godinu da se uradi. Za sljedeću godinu jeste, jer sljedeće godine radimo, evo, kao što ste čuli najavu, radi se Brankov most, rade se podzemni prolazi, znači Palata Albanija, pa nadalje. Znači, uz ove redovne aktivnosti koje izvodimo, a to je čišćenje, pranje i održavanje, radit će se i sanacija. Dobro. Broj 7 sada da se podsjetimo. I leitmotiv ove sljedeće priče svakako jeste, osim naravno kuckanja telefona, alkoholizma i tako dalje, nebrige, tog tipa, ali brzina. Sada da vidimo šta je tu važno. U svakom smislu, pazite, kad stojite na semaforu, može brzina da vas ugrozi. Kako? Pa da krenete mnogo brže nego što bi trebalo. 7. How close does a biker have to be before you see them? Here? Here? Or here? At a junction, look, look, then look again.
think, take longer to look for bikes. Pogledaj, pogledaj, pa onda još jednom pogledaj. Da, zato što prosto vozač je naviknut da u saobraćaju prati vozila tipa putnički automobil, autobus, kamion i sl. I onda prosto ne opaža motocikl. Zbog toga je savjet, gledajte malo duže da biste primetili i dvotočkaše. Vrlo česta situacija, dođe do sudara, motociklista dole leži na zemlji, ne zna gde se nalazi, izlazi vozač iz automobila, vata se za glavu, prilazi i kaže, izvini, nisam te vidio. Uobičajena situacija. Kad smo već na tom mestu i kad je već Darko ovde, moram da ukažem na jednu komunalnu problematiku u vezi sa time. A to je veliki broj raskrsnica, gde, odnosno uključenja u saobraćajnice, da imamo postavljene kontejnere tako da ometaju pregled. Imamo problem sa letnjim baštama. Imamo problem sa privremenim objektima tipa kioski i slično. A posebno imamo problem sa čistoćom. Dakle, građani nam se maltene svakodnevno javljaju, ukazuju na tu problematiku. Kažu, bio kontejner na jednom mjestu, mi se žalili čistoći. Oni ga samo prebacili na drugu stranu, pa sad imamo problem na drugoj strani. I čistoći kažu, naša komisija je bila utvrdila da je sve u redu. To ne bi smjelo da se radi i to je jedan sistemski problem koji opet ne valja rešavati ni od poziva do poziva, nego treba da bude rešen na nivou grada, ali svakako verujem da će to biti rešeno u nekom narednom periodu. Dakle, ni komunalna infrastruktura ne sme biti takva da ugrožava bezbednost saobraćaja, posebno ne preglednost u raskrsnicama. Ja predlažem da kolektivno odemo Trst. Zašto Trst? Pa zato što mi nemamo naviku da imamo taj neki suživot sa motociklistima, pa da nema R. Motociklistima, to su me naučili, definitivno sam to i usvojio. Nemamo, a međutim tamo postoje specijalni parkinzi, hiljade onih malih skutera, motora, razno raznih. Ljudi ovo lepo obučeni idu na posao, ali sa kacigom. Tamo je to tradicija. Sad, ja kažem, ajmo Trst, ja sada to čuje moja supruga, ona će kaže, ajmo, ali ne zato, nego ajmo da gledamo kako se ljudi ponašaju u saobraćaju i da naučimo nešto. Ali nešto, i motociklisti moraju da imaju neku saobraćajnu kulturu. Jer često smo svedoci onih finih zvukova koje može motor da proizvede, ali taj zvuk ne može da se proizvodi u centru grada, niti treba da se proizvodi, a to je zvuk kada motor prošiše nekih 100-120 km, da ne kažemo i daleko više. Činjenica da oni ubrzavaju daleko bolje i daleko brže nego motorna vozila, ali opet sa druge strane, motociklista čas je s jedne strane, čas je sa druge strane, vozila još uvek nisu ni zastala na semaforu, on se već provlači između njih. Znači, zna se šta kaže saobraćajna kultura. Kada sva vozila zastanu na semaforu ili na adekvatnoj saobraćajnoj signalizaciji, tada motorista može da pronađe put, isto tako obilazak zna se s koje strane ide, ne može motorista da se kreće krajnjom levom trakom, zna se da je desna traka za motore i slično. Mogu sad ja? Evo ovako, ja sada kao građanin želim da ukažem na jednu vrstu mogućih problema, to je Damir, naš prijatelj, koji će nam možda će me podržati, možda neće, ali o čemu se radi? Divna jedna akcija koja je sprovedena na potezu od Belog dvora dole nizbrdo i gde su nacrtali one sa strane ovako, pretpostavljam da je to za motocikle i bicikle. Za bicikle. Za bicikle. Za bicikle. Za bicikle. Odlično. E sad je problem. Znači, akcija kao akcija za svaku pohvalu. S tim što ja sad idem kod majstora zbog te iste ulice da platim veliki ceh za popravku automobila, jer kada je guža idemo desnom stranom, tu je su oni šahtovi, tu su i neke rupe i tako dalje, i auto, dudum, dudum, desna strana, letve i volana i tako dalje. E, sad se pitam, ja sam u kolima manje više zaštićen, platit ću ceh za popravku auta. Ali ako je to predviđeno za bicikliste, to je lepo urađeno, međutim, sada iskreno pitam, a ko sad brine o tim biciklistima koji će sigurno samim saobraćajem biti usmereni da voze tuda gde ih čekaju te rupičaste prepreke, koje mogu da budu veoma pogubne. Sama ivica, je tako, uz samu ivicu obeležen taj put, međutim, uz tu samu ivicu se nalazi bezbroj tih neočekivanih šahtova, rupa i prepreka tog tipa. Dobro, urađena sanacija. Na mestima gde je i crtavana biciklistička staza, rađena sanacija i izdizanje šahtova i ostale. Ja kažem, za svaku pohvalu što je obeleženo to, međutim, opet kažem... Urađena, to je pre svega, pre iscrtavanje je urađeno baš od strane sektora operative Beograd puta, izdizanje negde oko 140 objekata samo u Bulevaru Oslobođenja.
samo u Bulevaru Oslobođenja. I tek je po... ja zaboravim, kako se zove taj Bulevar? Oslobođenje? Oslobođenje. Znači to... 140 objekata je izdignuto samo na tom delu gde je... Da bi se to nivelisalo. Da bi se nivelisalo i da bi sve bilo u istom. Da, naravno, to je ono što, što se i radi strateški, tako da popravlja se svako. Dolazi do oštećenja. Zašto dolazi do oštećenja? E, sada tu imamo više stvari. Pre svega, ulice su iscrtane, to je gde je tranzit za teške kamione. Svedoci smo svi da malo pa se desi neki teški kamion čak i u centru grada. Čak dešavalo se u pešačkoj zoni da uđe van gabaritno vozilo. A kod koridora 10, tamo, ono, to se zaglavio, svi smo se zaglavili, niko ni sat i pol smo se ali čekali. Činjenica je, to je opet ona saobraćajna kultura o kojoj pričamo. Nije jedna strana, svi treba da apelujemo i svi stalno trebamo da apelujemo. Zna se, dostavna vozila dobijaju svoje trase. To što je on dobio trasu i što mu se ne sviđa, što mora neku zonu grada da zaobiđe u krugu od kilometra ili dva, a njemu je to, pa to je samo 100 metara. Samo 100 metara je ono što napravi posle saobraćajnu gužvu. Dobro. Kada gledamo sada u procentima, u ovom trenutku, kako izgleda sad to? Šta je sad, šta donosi najveći rizik u saobraćaju? Šta nam je gorući problem? Šta je gorući problem? Pojas. Možda bolje rečeno. Pojas, brzina. Ajmo još da, pojas. Brzina, alkoholizam. Brzina, alkohol. Nije tu. Zaštitna oprema, mobilni telefon, mladi vozači. Ali mladi vozači. Ako bismo povećali stepen upotrebe zaštitnog pojasa, mnogo bi nam to značilo. Jer kad pogledate od ukupnog broja poginulih lica koliki je broj putnika u vozilima, shvatate da se ne upotrebljava pojas u dovoljnoj meri. Mm-hmm. Recimo u državama poput Švedske oko 95% stepen upotrebe pojasa i na zadnjem i na prednjem sedištu. Mm-hmm. Kod nas je čini mi se negde oko 68-75% na prednjem i ispod 10% na zadnjem sedištu. Inače, kada pričamo o kulturi vezivanja pojasa na zadnjem sedištu, onako čujemo dosta smešne priče, najbolje kad to pričaju taksisti. Kaže taksista, kad mi neko uđe pozadi, čujem da škljocne, ne moram da se okrećem, da pričam, znam da je stranac. A kaže, najsmešnije je kada uđu stranci zajedno sa našima, recimo mladi ljudi, pa naš domaćin i sad stranci ulaze pozadi, vezuju se, a naš čovek okreće se i gleda i nije mu jasno što se vezuju. I sada naš čovek ubeđuje strance da se ne vezuju. Nije potrebno. Jer i šokirani što su se vezali, a onda stranci dolaze u šok. A zašto njih neko ubeđuje da se ne vežu kad je to opasno? I onda imamo jedan klasičan, ajde kažem, kulturološki sukob u automobilu zbog vezivanja, odnosno nevezivanja pojasa na zadnjem sedištu. To pokazuje koliko smo mi u toj saobraćajnoj kulturi još daleko od razvijenih država u tom smislu. Opet, jedna je stvar koja se kod nas daleko više ističe nego u inostranstvu, to je ogroman je broj samih vozača u vozilu. I nepotrebno stvaranje gužve. Bravo. Sam vozač. E, ali da li ti znaš šta je bilo u Beču pre nekoliko godina? U Beču je upravo da bi motivisali vozače da prevoze više osoba u vozilu, da li su da žutom trakom mogu da se voze oni koji imaju tri ili više osobe u vozilu. U Americi isto. A šta su onda uradili? Tako. A šta su onda uradili naši dragi Srbi u Beču? Pa stavljali su lutke u automobil. Pa da li je moguće? Ali da li je moguće? I još jedna stvar je vrlo interesantna u saobraćajnom špicu, posebno jutarnjem saobraćajnom špicu. Znači, drage dame, niko neće videti ukoliko nemate šminku u vozilu. Nemojte stavljati u jutarnjem špicu kada god zastanete na nekom od prelaza, semafora i sl. Ali nikad se ne zna. To je sve češća situacija, znači gde radimo, doručkujemo u vozilu, održavamo ličnu higijenu u vozilu ili dodatnu dekoraciju. Pa tempo života nam prosto, što se kaže, nas prinuđava da sve više stvari radimo u automobilu jer nemamo kad na drugom mestu, ali šta je problem? Problem je što to možda vas košta skupo. Da zbog toga zažalite celog života. Znači, pogledat ćete dve sekunde u telefon, u tom trenutku krenut će neko dete da prelazi ulicu, udarit ćete dete, usmrtit ćete dete, ići ćete u zatvor, celog života će vam to biti na duši, cijelo život će vam se izvrnuti za sekundu. Tako da, upravo si, Darko, dakle, mobilni telefon, šminka, burek, neka sačeka kraj vožnje. Burek, baš, mora i burek da čeka. A dobar je za volan, ako... Mas. Jest, ako burek, lakše se mota kad je masan volan. Da si izuzme burek i jogurt, ako mogu.
A najgore kombinacija više tih faktora više. U momentu. I niko onda više ne može da kaže da ta osoba... Ajmo sad samo taj... To samo neko mi objasni. Evo, Damir nek pokuša. Zašto je predviđeno zakonski da se kažnjavaju ljudi koji koriste mobilni telefon, a dozvoljeno je pušenje u kolima, koje je po meni možda i opasnije, i dozvoljeno da se ručka u autobusu, što također odvlači pažnju? Pa, cigareta nam zakuplja ruku. To stoji. A mobilni telefon, kada se drži u ruci, je kažnjiv, kada se priča, ne. Odnosno, kada imamo onu opremu koja nam omogućava da pričamo bez držanja telefona u ruku. Ali šta je problem kod cigarete? Što je prilično teško za dokazivanje. Dakle, cigareta nam stoji u ruci, kako će policajac dopazi? I onda ako bismo to zabranili u redu, ali bio bi problem realno kako to da sankcionišemo. I onda bi to po svojoj prilici ostala neka mrtva odredba na papiru, tako da... Pa i ovo može da kažeš, vi držim telefon, teo sam samo da ga stavim na sedište. Mislim, možeš ovdje da se vadiš u tom smislu. Hajte vi sad malo da se mi ne vadimo, da vi čekate dugo, pa onda da kažemo, baš nismo htjeli da čekate. Malo pričamo, naravno, pa nećemo nam pola rečenice da prekidemo goste, ali sada vi izvolite. Dobar dan. Dobar dan i vama. Ja pozdravljam mom prezimenjaka, gospodina Nešu i njegove goste, gospodina Okanovića i gospodina Glavaša. Zovem iz Borče, imam jedno pitanje za gospodina Glavaša. Naime, ulica Bele Bartoka, predzadnja stanica 95 i 96, kod osnovne škole Jovan Ristić, ima jedna slepa ulica gdje su kontejneri. Tu je, evo već 10 dana, voda se zadržava preko puta, imaju prodavnice, bacaju te papire i šaht i ona za odvod vode je zapušen. Evo, već 10 dana je ona voda se već ustajala i ima neprijatan zadah. Ništa. Već danas će izaći ekipa vodovoda i kanalizacije da reši u, ako sam samo dobro zapisao, Bele Bartoka. Jeste, to je kod osnovne škole Jovan Ristić, predzadnja stanica 96 i 95. Mogu li ja da pitam nešto gledati? Izvolite, nemojte prekidati vezu. Sačekajte malo. Da vas pitam, da li ste išli vi, kažete, tu su neke prodavnice pa bacaju papire pa se to začepi, jeste išli da pitate u tu prodavnicu, a zašto bacaju te papire? Pa ne vredi to, ne vredi to. Evo, dođu isprazne kontejnere i ono ostane ovako, sve na šahtovima, znate, sad to pliva dole i voda ne može da otiče u šahtove. Ajoj. A dobro, ali ste pričali sa tim ljudima iz prodavnice, pa zašto bacaju otpad tako da to ide dole po šahtovima? Pa ne obraćaju pažnju uopšte. A njima ta voda ne smeta, očigledno? Pa ne smeta, to je preko puta, preko drugoj ulici. Tak, pa zato, pa njima ne smeta. Ništa, u svakom slučaju, hvala gledalcu, problem ćemo da rešimo, nažalost, uzrok problema neće ostati rešen. Ali imam pitanje za vas, jer ste tu još uvek. Hvala vam puno, recite. Čekajte, pa da malo učestvujemo i u temi. Kada je saobraćaj u pitanju, jeste vozač? Nisam vozač. Kako gledate na vozača? Kako gledate na saobraćaj? Kako gledate... Šta je po vama najveći uzročnik saobraćajnih nesreća kojih sve više, nažalost? Ovo o čemu ste do sada pričali i vezivanje pojaseva... Slušamo. Samo da utišam televizor. Znači, osnovno je vezivanje pojaseva i napred i pozadi ko sedi. Je li tako? I također... Kada se prelazi, recimo, ulica u Borči, ovi mladi ošišani, neće jednostavno, zakoračite na ovaj prelaz, jednostavno neće da sačeka da pređete ulicu, nego i dalje juri. Mm-hmm. Juri, žurimo se. Hvala na ome. Puno vam hvala i odlična vam je emisija. I vama. Hvala. Znamo, to je naša zajednička, znate. Pavloviću, to je naša zajednička. I vaša i naš zajednički radimo ovo. Neće ti ošišani na kratko... A sva trojica smo ošišani. Ovi ošišani na kratko su izgledali najveći problem. Te naše kolege. Kolege sa šišanjem. Pa Nešo, kada pričamo recimo o radu s decom, pričamo sa učiteljima i nastavnicama, oni kažu pa radimo mi sa decom, kako, molim vas, pa mi pričamo o deci, mi njima objašnjamo pravila saobraćaja. Mi njim objašnjamo da ulica mora da se pređe tu. I ti kratko ošišani
kad porastu njima neko auto školi i objasni pravila saobraćaja, oni znaju da moraju da propuste pešaka na pešačkom prelazu. Ali ne propuštaju. Zašto? Pa nisu vaspitani u tom smislu. E, nisu vaspitani. E, dakle, saobraćajno obrazovanje i vaspitanje se zove ta grana koja je nama jako važna ako nedostaje. Dakle, mi moramo da decu u vrtićima, u školama, u gimnazijama... Od tada još. Ne samo da im objašnjamo pravila, nego da ih vaspitamo. Da čuvaju svoje, a da poštuju tuđe. Nešto. Kao kada malo dete kad prohoda, pa kad već malo postane svesno, pa dođe u parkić, uvati se za tuđu igračku. Pa mu ti objasniš, ne, to nije tvoje. I onda dete prvo što nauči od svega jeste da svoju igračku čuva, a da tuđu igračku poštuje i da mora da pita ako hoće da uzme, da ne sme da je baca lom i sl. E, isto je tako u saobraćaju. Ti moraš da naučiš da poštuješ svoj život, svoj prostor, svoje vreme i da poštuješ tuđe. Kada ti nećeš da propustiš pešaka na pešačkom prelazu, ti pokazuješ da ne poštuješ njegov život, da ne poštuješ njegovu bezbednost i taj njegov prostor koji se zove pešački prelaz. Kada odete na Dugogaliju pa pešaci hodaju po biciklističkoj stazi, oni pokazuju da ne poštuju taj prostor. Isto kao kada biciklisti na 25. maju imaju biciklističku stazu, ali ne, oni idu tamo pešačkom stazom. Nevaspitanje. Nije to nepoznavanje pravila, nevaspitanje. Zbog toga, ponavljam, po ko zna koji put, mi moramo u naše vrtiće, škole i srednje škole da uvedemo saobraćajno obrazovanje i vaspitanje. Automoto Savez Srbije. Automoto Savez Srbije, pa se vraćamo u studiju. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Povoljnije vremenske prilike u odnosu na prethodne dane, prohladno, ali bez padavina, pa je prohodnost puteva dobra, kolovozi su suvi, jedino je vidljivost zbog jutarnje magle i sumaglice smanjena na području Požege i Dimitrovgrada. Ima i preko prevoja na Crnom vrhu, a moguće i na ostalim putevima u planinskim predelima, kao i na onim koji vode pored rečnih tokova i po kotlinama. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, u sklopu radova na redovnom održavanju mosta preko kanala na autoputu Beograd-Novi Sad, pre isključenja za Maradik u smeru ka Novom Sadu u funkciji je samo jedna saobraćajna traka, zbog čega je brzina na mostu smanjena i ograničena. U toku su radovi na zameni elastične odbojne ograde na delu autoputa kod Vrčina. Radovi se izvode u pokretu u brzoj traci, a koja je zatvorena u vremenu od 7 do 17 časova u smeru ka Beogradu, na delu između Malog Požarevca i Vrčina. Sa radovima i povremenom usporenom vožnjom treba računati na putu između Batočine i Kragujevca, zbog kojih se saobraćaj na delu Nikšić-Botunja odvija dvosmjerno smerom koji vodi ka Batočini uz ograničenu brzinu, a prema uputstvima privremene saobraćajne signalizacije. Podsjećamo i na radove kojih ima na Savskoj magistrali između Beograda i Obrenovca, a koji će trajati do petka 23. septembra, zbog kojih se saobraćaj između Beograda i Obrenovca u zoni radova odvija usporeno uz pomoć semafora. Radova ima i na produženom nadvožnjaku koji se nalazi na putu prvog Bereda, Novi Sad, Kać, gde se vozila iz pravca Novog Sada ka Zrenjaninu, do Kačke petlje kreću ograničenom brzinom od 60 km na sat uz zabranu preticanja, dok iz suprotnog smera iz pravca Zrenjanina vozila se usmeravaju kroz mesto Kać, zatim starim kačkim putem do naplatne rampe jug, a potom servisnom saobraćajnicom do Novog Sada. Radovi na sanaciji klizišta, razlog su usporene vožnje i na prevoju gramada na putu prvog Bereda između Svrljiga i Malče, gde se naizmenično vozila propuštaju, a mogući su i povremeno kraći zastoji. Prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima trenutno nisu duže od 20 minuta. Podsjećamo vozače motora i bicikla da se uvek potrude da pri paralelnoj vožnji sa automobilom budu primećeni, jer se najčešće dešavaju bočni sudari onda kada se nađu takozvanom mrtvom uglu vozača automobila. Na interaktivnoj mapi koja se nalazi na našem sajtu amss.org.rs možete saznati sve aktuelne izmene u saobraćaju zbog radova, kao i okvirno vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima i naplatnim stanicama. Vozačima želimo srećan put. Gospodin Armino Kamenović je morao da ode hitno, pozvan je hitno na jedan sastanak i nije bilo tu, zato što nije ni sačekao da se pozdravimo ovako regularno, što kažu, oficijalno, protokolarno, kako god hoćete, ali imat ćemo tako razumevanje za tako nešto. Živa emisija, ljudi su angažovani u svakom svom poslu. Nadam se, gospodine Glavaš, da vi nećete da mi... Tu smo za našim gledalcima. Do kraja smo tu. Opet, evo, veliki pozdrav za Automoto Savez i ja samo podsjećam, moja generacija i ove starije generacije znaju. Mi smo imali, baš uz opšte tehničko obrazovanje,
i časove obavezne, znači obavezne časove uz pokazne vežbe, vožnje bicikla, pravilnog korišćenja saobraćajne i pešačke infrastrukture i imali smo one testove, znači gde su dobijale bronzana, srebrna, zlatna značkica, čak je to bilo toliko razvijeno da onaj ko dobije zlatnu značku Automoto Saveza i same škole nije morao da ide posle na PSP, jer je on završio praktično sa ova tri testa i sa svim ispitima, ne jedan PSP, nego je završio PSP koji su u tom momentu pohađali i vozači motornih vozila i vozači kamiona. Toliko se daleko išlo nekada sa tim obrazovanjem i naravno, znači, to je ono što i Damir pričao, pozdravljamo ideju da se to ponovo vrati u škole. Sad, što se tiče ovih ostalih stvari vezanih za saobraćajnu kulturu ili nekulturu, znači, svi zajedno moramo stalno da radimo na tome. Dobro, ja sad moram da kažem da se neko javlja u ovom trenutku, pa ćemo da kažemo, halo, izvolite. Izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Pozdravljam, zovem iz Beča. Iz Niša? Beč. Iz Beča, aha, kako je u Beču? No, nije loše. Pa što ste ovo fali? Oko 22 stepena. Da pozdravim vas i vaše goste. Hvala. Ja. I, slušamo, slušamo. I samo jedna primjedba za gospodina Okanovića. Nije tu sad trenutno. Ja to vidim da nije tu, ali da ova žuta traka u Beču, ja živim od 70. godine u Beču, nikad nije postojala za vozače koji voze 3 ili 5 osobe. Stoga, u Beču svaki hiljaditi isto vozač putnike pozadi ne vezuje. Aha. Uopšte nije tačno da neko zna Srba ili bilo ko stavlja lutke pozadi i tako dalje. To su malo pričice iz rukava. Žao mi je što gospodin Okanović nije tu da mu objasnim uopšte neke stvari. Pa prenećemo mu. Ja sam vozač od 70. godine. Ja. Dobro, hvala vam puno. Hvala puno što ste me uključili. Ma naravno, uvek, dragi prijatelji. I veliki, veliki pozdrav za celu našu dijasporu, veliki pozdrav za Beč. Gde god da su, tako je. Naš gledaju, znate, od Australije do vas, do Beča, ko zna gde. I mnogo nam je drago kad se uključite, jer nekako vi to tamo i poizdalje malko, možda i bolje sagledavate neke stvari nego mi ovde koji smo ovde u žiži, što kažu. Dobro, ali je lepo što je rekao, znači da uopšte naša lokalna zajednica koja je tamo poštuje saobraćajne propise, pozitivne te zemlje. To je poenta. I to jeste poenta i evo koliko ide svest naših sugrađana, daleko i ovo je za pohvalu. Definitivno. Ja sad bih voleo da se posvetimo i nečemu što će se dogoditi večeras u 23.15 kad je BN televizija u pitanju, a sutra kad je naša televizija u pitanju u 9. Naši zlatni, ja kažem namjerno zlatni olimpijci, jedni od onih koji su osvojili te medalje, su bili gosti i snimili su, bili su gosti, ali ćemo to emitovati kao da su danas gosti, Marko Tomićević i Milenko Zorić, naši srebrni kajakaši, su našli vremena i dali su jedan specijalan intervju za emisiju Klub šampiona. Ja bih volio da sledećih nekoliko minuta, samo pazim da nam ne istekne vreme, jer to je mnogo važno da znate, i skromni dečaci, fini momci, koji su došli, odazvali se kao da su na početku karijere, kao da nisu olimpijski praktično šampioni u tom smislu. Dali su te intervju našoj koleginici Mirjani Pavlović, pa da samo pogledamo kratko tu reklamicu za večeras, tek da vam skrenemo pažnju, a onda ćemo da na neki način apsolviramo ovu priču, a stalno imamo na umu da sve zavisi od nas samih, pa i bavljenje sportom, pa i ovi probleme kojima pričamo, pa i ovo u saobraćaju i tako dalje, tako dalje. Trenutno idemo u hotel Radmilovac gde se inače realizuje i snima ovaj serijal. E sad, ako vi slači vestuju, što? Kaj kaši rade? Isto nastavljaju. Eto, dobro. Malo brže. Pa vidjeli ste kako su slatki. A divno. Divni. Pitan je bilo, ako ovi vestaju što rade, kaj kaš? Kajakaju. Nisu. Divno i drago mi je da sam, znači, i sa Kajakaškim savezom i sa Veslačkim savezom niz događaja realizovao pre svega na našem moru, na Adi Ciganliji, iz godine u godinu.
zajednički radimo baš grad Beograd pre svega, Sportski savez, Olimpijski komitet i granski savezi, da prezentujemo i na kraju da podignemo nivo sporta. Evo, ja sam uradio zajednički sa već navedenima 6 regata kajakaških velikih i nekih 10 veslačkih regata. To je divno kako se oni druže uopšte. Znači, ovo što kažemo, veslaju ili kajakaju, pa ti savezi zajedno rade. Znači, ti savezi zajednički rade, zajednički i nastupaju praktično na Adi Ciganliji i sve rade u interesu promovisanja sporta i podizanja te sportske spremnosti mladih. Gospodine Glavaš, imamo nekih minut i po. Ja bih volio da imate sad završnu reč vi i da čujemo šta se to u narednih minut i po, da toliko vremena imamo dovesti i do kraja današnje družine. Šta će nam se desiti u narednih nedelju dana? Tako je, bravo. Znači, u narednih nedelju dana imat ćemo promociju novih stikera grada Beograda na Trgu Republike, 28. Imat ćemo otvaranje radova na Obilićevom vencu, ogromna stvar. Imat ćemo dolazak trofeja Lige šampiona u grad Beograd, ogromna stvar. Imaćemo sanacije vodovodne, kanalizacione i ostalih mreža, imamo radove u Brenovcu, imamo mnogo toga. Znači, sve se dešava i to pokazuje, znači, iz dana u dan se to pokazuje. Sve više ljudi dolazi u naš glavni grad. Naš glavni grad postaje praktično centar, ne samo ovog dela Balkana, postaje jedan od većih regionalnih centara i svi zajednički, pre svega naši sugrađani su tu u svemu tome. Jer oni pokazuju kakvo srce, kakvu dušu ima grad Beograd, a naravno komunalni sistem grada je tu da isprati sve aktivnosti. Pozovite nas, pohvalite rad, dajte nove predloge. Na kraju, ukoliko ste i nezadovoljni, kažite čime ste nezadovoljni. Jednostavno, tu smo zbog vas svi zajedno. I ja sam strašno nezadovoljni. Jel smijem da kažem zbog čega? Kratko traje emisija. Tačno. Kratko. Kratko traje emisija, a mogli bi češće se družimo. To je ono što želim da kažem. Bilo mi je zadovoljstvo, gospodine Pavlović. Izuzetno zadovoljstvo mi je. Samo nastavite tako. I preče, gospodine Okanović, dok ste vi nešto pričali, ovako šapnuli novo, kaže, samo bih volio da znam od čega je ovaj čovjek napravljen. I ja se to isto pitam. Hvala vam što ste danas bili sa nama, sutra se ponovo družimo. Prijetno.